iako vi ste moja ljubav. Danas izlaziš sa nekim, ne s nekom klošarkom iz kraja. Pazi ti šta pričaš. Pazi ti šta pitaš. Šta sam joj rekao? Vazduh trepti kao da nebo gori. Jesam. Šta si ti rekao? Srema se, Luje. Znači šta? Poslo te cobe, jel? Ne moš spavat, ha? Aj, ne čudim ti se, kume. Ubijte ga odmah. Nije, to kad sobe, ne znam, zglavi koji je ta života mi. Života. To su ti jedina usta na koja se glasaš tovare na tovarima. Ti imaš prvo bioskop, pa posle praznu gajbu, pa dovoljno ti. Nije dovoljno, bre, sumpore, čovječe, znaš ti kakva je to riba jebote? Znam. Pa znaš tuke, brate. Ej, ona sija. Pa vodi u mrak da ti sija, bre. Kako si znao lozinku, a? Ja neću znat Valtara, gledao sam ga on, če je zjel pet puta. Sam, brate, danas sam se Mišo, ne dobiva se rak od kupovine, no od pušenja.